Why not? Why not? Reč za brainstorming na našem jeziku je mećavnik. Šta se meni sviđa na ovom forumu? Okuplja kreativne ljude. Uopće mi nije baš bilo sve jedno kad sam morao nakon svih tih ljudi i njihovih fantastičnih karijera izaći na pozornicu i nešto trtljati o tome čime se mi bavimo.